Ma to stavi usta, mami. Pa stavi ti. Mami, mami. Ti jebe mamu, ja u pičku. Jeba ću vam sad svima mamu, ja. Ću Alo! Mamu, ja u pičku. Pa ćeš opet ruku da si jebeš. Neću ništa sjebem, jeba ću ja njima mamu, ja u pičku, znaš. Jeba ću i mamu, ja u pičku više. Svaka budala ove dođe, će se istresa na njoj, će kurac! Sredite pre, neko ko će nas malo da štiti pičkova mačka. Kurac da se istresa na njoj, svaka budala. Jeba ću i svima mamu, ja u pičku. Ja spavam ovde, od sad, po trčici mogu spavati u jednom krevetu. Boli me kurac, ovo je naš krevet ovde, od sad do kraja realitija. Si ovom ruku? Ne, laktom sam udario. Priđe li ti neko na metar, jebaću mu mamu. Jebaću mu mamu u pičku, ja. Priđe li ti neko na metar. Evo. Glavu ću da mu rašafim. E, to sad javno govorim. Na metar i neko priđe, glavu ću da mu rašafim. E. Će ona još sunuću facu matora na buskjera. Ovde ostajemo do kraja realitija. Ne zanima me ništa, veruj mi da me ništa ne zanima. Ne ulazimo u kuću više. U kuću ne ulazimo. Kraj priče. Ne znam kakve kazne i posljedice da snosimo. Odavde iz okreta ne ustajem. Evo, ovako ti se kurac. Sjako, kurac više. Luna, ti treba vika? Ne. Mogu da uspiti. Sara mi pomoći. Hajde. Ovdje ću sugar da robu da prinesem svoje. Na ovaj sto. Na dve stolice ću napraviti. Isto ko Mike. Po trčici mogu spavati u jednom kretu. To mi ništa ne zanima, verujem. Treba još nešto ti ponesem, Mina. To je to. Ajde, ćao. Ajde, Minči. Ćao, Mina. Kakvi debili ljudi. Ko je to zlato? To je bilo život ili to ljudsko zlo? Ja nisam upoznala, majke mi moje. Sad će mene... Neće, ne ulazim u kuću. Nisam imala gasova. Jebaću im ja mamu, bre. Neće niko te maltretira. Ja ću svima da im jebe mamu. Da im jebaću i matere, veruj mi. Pun mi ih je kurac više. Jebaću ja matere. Pa je napravio, makar ne znam šta, udalo od sebe najveću na svijetu. Kenja mi se više nisi. Ti si mi prečao od svega. Ona tebi se unosi u facu. Kako mene izbegava, a tebi, znaš, sve. Samo se tebi obraća. Evo ćeš kurčinu sad. Evo ćeš kurčinu. Čuvam ja malicu. Ovde spavamo od sad do kraja realitija. Do kraja realitija. Na njih 45 dana spavamo ovde. Nećem istarati žandarmerija odavde. Iskreno, ja sam, mene su šokirani malo glasovi. Da bi mi tretirali šta, to. Bravo. Da bi ste nervirao. Gle, mali pauk, vidi ga. Baš je Valdim što bi zdesao da je pobedio. Ušto mi je žao što mi je pobedio. I meni isto, majke. Baš mi je žao. Trebala si da ne igraš uopšte, da promašiš sve, majke mi. Htjela, ja nisam namenski pogodila. Sve si trebala da promašiš. Baš bi Valdim, da bi me izbacili. Uf. Ja. Pošto ja sam onda, nebitno. Ugo,
Da mi je neko rekao ću imati posla s ovakvim psihopatama. Strašno je. Zlo. Zlo. To nije, to više nisu ni psihopate, to je zlo ljudsko, razumeš? Ona bi se volio da vide mene kako se daj mom jezeru, ona bi se smijela i gledala. Ti ko zloba, ti ko zloba ne smiješ šta kaže, devojka. Ne vjerujem za procenta. Pa ne vjerujem, pošto... Ovo je za ne poverovati. Jebote, samo sam se smijala i on onako reaguje. Ajde, upoređuje s tobom, molim. S tvojim glasačima. Pa nije se samo Zori se smijala, smijela se. Njeno je provali. Pazi, sedim za stolom tri dana, reč ne progovaram, ništa im rekla nisam. Osim kad me neko pita. I kao ti provociraš o stopa, šta treba da ćutim? Ne, kao ište vide zlo, ište si makar. Ne, majo. Kad gođeš, bibi! Pa ne, rekla je sad ište, sad rekla je ište vide zlo. Ne, kao nešto, kao ovako, ovako nešto. Ište vide zlo, kao puno zlo. Ja razumem da njima teško ljudi, ali oni su poludeli. Ne mogu da smišiš nebe. Pa ne mogu da se smete. Ja nisam znala da je zabranjeno ovdje smijanje. Smijem se, Miljani, šta priča? Stvarno smešno. Čovek me napade. A sad je najebo, evo sad je najebo, kune. Još šta su za mene govorili. Sjećam zove na vani. Da, da. Da sam gej, da me jebu. Da, ja Bogdan! Što ovo dala? Ne, ali on stvarno jeste. A ti nisi, brate, on jeste. Boli me, kure sa priče. Ja ću ti ponoviti šta sam rekao. Ja samo namazana, pre, kao krepje. Dragica, to je, a ja ušla brat u pub. Ti mi kažeš da ti peva pesmu jednu noć i kažu. Šta? Šta? Kažu da sam bila sinoć pila. I ovako priđe kamera mi ovako. Od čega? Ne liči mi to na tebe. Tako je. I onda je ukrala... Od čega kad su pokazali i pivo i sve. Moram ovo ispričati Zorice, molite. Zorice. Ček, sad ću doći. Ja, žena kao svraka napade na mene, jebot. Kao svraka. Idem! Kao svraka napade na mene. Ma, ne smeš ni da se nasmeš, ne smem se smijem, ne. Kad izlaziš mišljenje, kao što kaže Sačko da si mi stavio u dupe, ono. Ajde, ba ne. E, sad je tek dosadno. E, hvala ti.